Beograd iz različitih uglova i svakako vedar, bar danas sa nama u studiju emisije za Beograd i stigli su nam dragi ljudi iz pozorišta Boško Buha, oni vredno također rade, oni su već otvorili sezonu, imali i premijeru Kralj komedije, ali šta nam pripremaju u narednim mesecima i kako izgleda njihova bitka za taj prostor, odnosno za renoviranje istog i kakva je atmosfera tamo, reći će nam Nenad Nenadović. Dobrodošao. Bolje vas našao, ja sam danas u ulozi PR-a. Dobro, pa ne, ali glumci su i najbolji PR-ovi. Jeste, jeste. I opremio sam se, zvao sam telefonom, pa mi je ona onda sve izdiktirala da naučim, tako da ću vidjeti za koju ocenu odgovaram. Da. Pre svega, ne znam da li smo se videli nakon predstave Majstori majstori, mislim da ne. Nismo posle predstave, ali onako, završetak je sezone bio veoma lep i... Da, ispalo je dobro predstava. Super. Kako ti vidiš predstavu kao jedan od aktera? Iskreno, mislim da je lepo nastavila niz nekih dobrih predstava, kao što je ministarka bila, koja je, evo sad se igra skoro neke stoto izvođenje, uskoro očekujemo, pa se nastavilo posle toga sa 39 stepenika i ti majstori su došli kao zaista šlag na tortu te neke sezone koja je imala jedan niz predstava koji su zaista postali hitovi. Za kratko vreme ti majstori, evo mi smo igrali sad dva puta za redom, bilo neko odvratno vreme, neka kiša, ja sam bukvalno išao ka pozorište i rekao ovo da mi neko plati, ja ne znam što gledam u predstavu Ponki. Ali je puno. Puna sala. Izgleda se kupili ranije kartu pa su onda već bili u fuzonu, ajde da ne propadne. Ali uglavnom puna sala, mnogo lepo primaju predstavu, svi su oduševljeni na kraju i mi isto moram da priznam. Lepo je kada se nekako spoji te dve stvari, kada ti koji igraš predstavu uživaš isto toliko koliko i publika koja gleda, tako da ti to nije posao, nego užitak. Majstori su upravo to. I mislim da su na dobrom putu da sigurno urade isto ili slično kao što je i ministarka uradila u neke svoje prve dve godine igranja. Tako da fino, zaista fino ide. Ostajete u Vuku do daljeg? Da. Nešto se šuškalo bilo da će biti za rođendan pozorišta preseljenje, međutim ništa. Jeste, pa je ispalo šuškanje. Pa što je šuškalo. Ne, to je stvarno naša želja, zaista. I mi želimo da se što pre vratimo i ne bi volili da budemo Terazije, pošto... Koliko su bili ovi? 9 godina? 14, da. Kad god pričamo s kolegama s Terazija, oni kažu, u ne brini, tako isto prve dve godine bilo. E prvog, pa evo samo od... Ali nadam se da nećemo... To nije loše, mislim, dobili su sjajnu zgradu. 14 godina će tad možda biti u penziji, ko znam. Ali ću se sećati. U svakom slučaju, volili bi da to ne bude baš 14. Ali generalno, zaista želja postoji, radi se i sve snage punom parom. Mi se trudimo da se to ne odražava na naše predstave i na naš rad i na našu igru. I čini se da se i ne odražava. Mislim, vi ste vrlo produktivni sa kako se osjećate iznutra. Jeste, tu sad ima mala razlika između ove sezone i prošle sezone, zato što je i Vuk sam po sebi ima nekih svojih predstava koje izbacuje svoje premijere. Tako da se taj neki broj termina koji je bio ozbiljno dobar u prošle sezone sada malo smanjio. I sada smo negde tu, negde imamo otprilike isto termina koliko imamo naslova i nije jednostavno održavati da po 2-3 puta igrate neku predstavu, pogotovo ako su tražene. Tako da sad, na primjer, imamo situaciju da imamo malo termina za onoliki broj predstava koliko bi moglo da se proda, govorim sad najviše o večernjoj sceni, koliko bi moglo da se proda u jednom mesecu, pa se, na primjer, ministarka ili majstori mora igrati jednom ili dva puta. Prosto ne može više, a moglo bi, siguran sam, više. Međutim, realno termina nema. Možda je izlaz u nekim gostovanjima, kao što je ministarka u svoje vreme, ja mislim, sigurno imala bar 30 gostovanja, ne samo po Srbiji, nego i inostranstvu. Možda je to izlaz za majstore, možda je to izlaz za 39 stepenika, pogotovo za 39 stepenika gdje ima mnogo manje glumaca. Ali generalno, mislim da se s te strane to ne vidi, ali postoji jedna, kako da kažem, želja da se što pre vratimo. To zaista ide tako tom brzinom kojom očekujemo. Kao suda pođi i svoj kući dođi. Da, mora da ide. Ljudi se trude, ali posao je takav kakav je, vremena su takva kakva jesu i to ide nekim svojim tokom koji bi mi voljeli da bude brži, a očigledno možda ne može. Tako da zaista u ovom trenutku ne znamo kada ćemo se vratiti na našu scenu, svi to željno čekamo. Do tada igramo u Vuku i nadamo se, eto, počet ćemo moći da gostujemo. Postoji mogućnost teorijska, zapravo dalje je tako u praksi nekada rađeno da je na još nekim scenama ograda. To smo radili prošle godine, jeste. Međutim, iskreno, to nije tako baš jednostavno. Znači, uz svu zahvalnost svim našim drugarima i prijateljima Beograda koji su nam ustupili svoje scene. Bili ste u Stupici, je li tako? Da, da. Bili smo u Stupici, u Verskom dramskom, igrali smo u ateljeu svuda. Međutim, iskreno, to nije baš neka stvar za duže staze. To je ono da nam neko izađe u susret u nekom određenom vremenskom roku. Što kažu da prespavate dok ne nađete stan. Bukvalno, dok se nešto ne nađe. Eto. I sad prosto ne vjerujem da je to mnogo realno zato što je... I oni imaju svoje premijere i oni izlaze stalno sa svojim nekim novim. Ja sam siguran da se i oni malo
Pogotovo što Stupica sad, čini mi se, ne radi, radi samo večernja scena. Znači, isto tu se treba, i oni imaju slične probleme kao i mi. Tako da, s te strane, neće biti toliko jednostavno. Jedino sa nekim gostovanjima, gostovanja su danas teško organiziva, zbog skupoće, zbog broja glumaca koje mi imamo u tim predstavama. Ali radimo... Da, uklopiti kad je slobodan. Jer u nekim predstavima imamo i gostujući glumci koji imaju svoje termine. Tako da, trudimo se da se to ne primeti, da naša publika to ne primećuje i radi se punom parom. Evo, imali smo premijeru. Pričat ćemo u nastavku, izvini. Moramo da napravimo pauzu, čujemo na novije vesti. 16.55, a nakon toga nastavljamo priču o najavi sezone u pozorištu Boško Buha i o svim njihovim planovima i poduhvatima. Da, pričamo danas u emisiji za Beograd o pozorištima ovoga grada i nastavljamo priču koju smo započeli o pozorištu Boško Buha. Oni su nedavno imali premijeru predstave Kralj komedije. To je bio veliki filmski hit i dan danas je. Kako izgleda ova teatarska verzija, možete svakako pogledati. A mi nastavljamo priču sa Nenadom Nenadovićem i najavljujemo njihove nove predstave koje igraju u Ustanovi kulture Vuk. Nešo, dakle, Kralj komedije u septembru odigran i sad nas očekuju, pa hajde da kažemo, u toku sezona još dve premijere. Do nove godine još dve premijere, jedna za decu, jedna za večernju scenu. Ta predstava za decu je Čarobnjak iz Oza u režiji Staše Koprivice. To će izaći negde početkom novembra. Vrlo zanimljiv projekat. Svi se dobro sećaju Čarobnjaka iz Oza. Pretpostavljam i ti. Jagoš Marković. Branka Katić. Ovo je sad po jednom drugom tekstu. Milena De Polo piše taj tekst i radi se jedna nova verzija Čarobnjaka. Ali Čarobnjak je uvek zanimljiv svima, svim generacijama. Onako, jedan klasik koga vredi imati u svakom pozorištu. Pa i kod nas, eto, u pozorištu Boško Buha. To je početkom novembra. Krajem novembra Nikola Zavišić, reditelj, sprema predstavu Egzekutor. I to će biti sve praktično za ovo do nove godine. Gde ćemo imati, kažem, i dosta dečjih predstava i dosta večernjih. Tu se naravno pominje i obnavljanje nekih predstava, nekih hitova za decu koje smo davno igrali, a nismo od kad smo prešli iz naše kuće. Smemo da kažemo, ne smemo. Peter Pan, Tom Sawyer, to su sve naslovi koji vrlo privlače pažnju. I ono što nam sad sledi, tek sutra, praktično pre podne, to je hit predstava Kiša koja je stvarno onako na prečac osvojila i srce gledalaca. Jedna divna, božanstvena priča o jednoj cigančici, o tome kako se neka druga deca pokušavaju da drugu decu kupe, misleći da je to neka vrsta poklona i sada ne zbunjujem, ali mnogo lepa priča, lepa upakovana, onako jedna melodramatična priča, mnogo lepa predstava koju vredi pogledati i onako za sve uzraste. Igra se sutra u 12 u Vuku, igra se utorak isto pre podne, znači dva puta. To je ono što je najbliže, posle toga imamo još dva izvođenja dečije predstave Crvenkapa, u kojoj igram i ja, igram drvo. Napokon sam sazreo da igram neko drvo koje izgovara neke ozbiljne stvari. Staro, mudro drvo. Tako je, staro, mudro drvo, više staro nego mudro. I uglavnom, to igramo što se dečijeg repertoara tiče. Naravno, usput igramo i kulise sledeće nedelje, baš znači eto za 8 dana igramo divnu hit komediju Iza kulisa. Ima tu, naravno, repertoaru i Mirandolina i mnogo nekih lepih stvari. I dosta jaka ta večernja scena. Ponovo je zaživjela. I uvek je puna, iskreno. Znači, svaka nam je predstava puna. I to je onako mnogo lepo za vidjeti kada izađete pa igrate pred punom salom. Tako da se to sprema. Znači, ima mnogo toga što se radi. Još samo kažem da tu negde od nove godine, nadam se, se vratimo u kuću i bit će se okej. Da se vratimo u kući. Još za sam kraj razgovora, pitanje gledalci koji ne znaju, gde mogu kupiti karte? Dakle, da li kod Vuka se prodaju ili kako? Da, u Vuku, ja mislim da sigurno mogu i sigurno preko interneta mogu da nađu informacije. Čini mi se da to može i telefonski da se naruči, da se rezerviše. Mislim da je to, na primjer, sat pre početka predstave, ali i mi se trudimo da već polako narod navikne da pozorište Boško Buha igra u Vuku, tako da se sve, kogod prolazi pored Vuka, da će moći tamo da kupe karte i za dečiju i za večernju scenu. Hvala puno, Nešo, i hvala na svim tim predstavama koje pripremate u okviru pozorišta Boško Buha, što za decu, a što i za starije. Čini se da ovi stariji su željni novih naslova i svakako dobrih dešavanja iz vaše kuće. Hvala i vama.